Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Kako teku pripreme košarkaša za predstojeća takmičenja, evropsko i svetsko prvenstvo, koje inovacije doneo u nacionalni tim i kako je zadovoljan dosadašnjim rezultatima? Hoće li reprezentacija Srbije nastupati u najjačem sastavu na Eurobasketu i kakve su šanse za plasman na svetsko prvenstvo? Kakav je odnos profesionalnih igrača prema reprezentaciji bio nekad, kakav je danas? To su samo neke od tema za večerašnji razgovor. A za 360 stepeni govori selektor košarkaške reprezentacije Srbije, legendarni trener Svetislav Pešić. Dobroveče, gospodine Pešiću, hvala što ste ovde večeras. Hvala na pozivu. Rekli ste početkom godine u jednom intervju da ćete o tome da li ste zadovoljni govoriti kada prođu prva dva prozora kvalifikacija za svetsko prvenstvo. I evo sada da vas pitam, kako ste zadovoljni rezultatima? Sa rezultatima? Pa slušajte... I atmosferom, onim što ste zatekli kada ste prihvatili da vodite. Sa rezultatima smo zadovoljni, a sa ostalim stvarima smo na putu da budemo zadovoljni. Prošlo je 20 godina od kako ste vodili reprezentaciju i svi se sećamo 2002. godine Indijanapolisa, osvajanja svetskog prvenstva. Koliko sada kad ste se vratili u Srbiju i ponovo vodite nacionalni tim iz vašeg ugla, koliko su se promenile stvari u srpskoj košarci? Pa znate šta, promenilo se, sve se menja, pa se i menjaju prioriteti, menjaju se odnosi, menjaju se sistemi takmičenja, menjaju se kalendar takmičenja, ne samo na nivou ovog aktuelnog konflikta, ako možemo tako da kažemo, između FIBE i Evropske lige, nego i na našim prostorima, ja bih rekao i na prostorima bivše Jugoslavije, ali ja bih se malo okrenuo ovim našim. Da krenemo od nas. Od nas, da. Da. Pa znate kako? Postoje određena pravila i ta pravila su zbog toga pravila da se pridržavamo pravila, a to znači da bi se pravio rezultat u vrhunskom sportu po košarci, presudno je izbor igrača, odnosno selekcija mladih igrača. Ko može da se bavi košarkom, a ko može da se bavi vrhunskom košarkom. Šta želim da kažem? Pa želim da kažem da ima puno onih koji žele da igraju košarku, ali nemaju baš puno onih koji znaju da igraju košarku i koji imaju talenta za košarku. Mi smo ono što se na prostorima naše zemlje nije promenilo, to je ta ogromna popularnost. Potencijali su vrlo interesantno, potencijali nam se smanjuju, a popularnost se povećava. Ja sam danas, recimo, prisustvovao i bio sam baš ponosan, zahvalan da sam prisustvovao tako jednom priredbi koju organizuje Košarkaški savez Srbije za pionirsko prvenstvo Srbije. To je jedno veliko oduševljenje mladih ljudi, dece za košarku, jedna apsolutna motivacija, kako mogu tako da kažem. I to su sada razlozi zbog čega i nama koji smo u košarci i zbog toga raste neka odgovornost. Mi sada imamo situaciju da šta se promenilo? Šta se promenilo? Na bolje ili na gore, kad to uporedite sa nekim ranijim vremenima? Evo sad vi procenjujete da li ide na bolje ili na gore. Znači, 2010. godine tadašnje rukovodstvo Košarkaškog saveza Srbije je predalo sistem takmičenja udruženju klubova i odustalo od bilo kakvog uticaja na sistem takmičenja koji je u pitanju Košarkaška liga Srbije kao najkvalitetnija. Mi druge nemamo na prostorima Srbije. Šta se desilo? Od tada pa sve do sada moć klubova raste, a moć organizacije se smanjuje. Šta to znači? To znači da sistem takmičenja i kalendar takmičenja određuju klubovi. Znači,
zadovoljavaju se interesi klubova, što je okej i što je u redu. Košarka je pre svega u klubovima. Ali sa druge strane, se zadovoljavaju interese te takozvane ABA lige, a zapostavljaju se jednostavno i zaboravljaju se interesi reprezentacije. Apsolutno. To je nešto, apsolutno, kao kažem, za mene ne iznenađenje, ali apsolutno jedna novost. Šta to znači? To znači da, recimo, primjera radi, rukovodstvo Košarkaške lige Srbije ne određuje kalendar, nego određuju klubovi prema njihovim željama. Primjera radi. Primjera radi. Evo, imali smo sada ovu situaciju da su ovi sa Zlatibora, kao kažem, napravili jedan fantastičan rezultat, pobedili su ABA ligu. ABA 2. Da. Ranije smo imali Košarkašku ligu Srbije, koja imala direktan prohod, odnosno davala najbolje, koji su išli u ABA ligu 1, takozvanu. ABA 2 i nije postoje. Neko izmislio ABA 2 i na takav način dezavuisao značaj, imidž, interes naše košarkaške jedine lige. Šta se sad dešava? Dešava se sada da mi sada imamo situaciju kalendar takmičenja. Ovo je jedna godina dosta, ovako moramo kažemo, izuzetna. I zbog korone, i zbog toga što sistem takmičenja na nivou reprezentacije imamo u zadnjoj nedelji juna meseca, takozvani treći prozor prve runde, kvalifikacija svetsko prvenstvo, i onda neki sljedeća runda kvalifikacija svjetskog prvenstva, odnosno prvi prozor, i tako da vas sad ne gnjavim sa tim detaljima. Da, to je prvi prozor, druge runde je samo nedelju dana pred evropsko prvenstvo. Tako je, samo nedelju. I to je i evropsko prvenstvo. Da. Šta se sad dešava? Šta se sad dešava? Crvena zvezda i Partizan, kao naši najelitniji klubovi i predstavnici vrhunskog, da tako kažem, sporta, oni naravno određuju, jedino se u Srbiji klubovi određuju kad će da se igra. Znači, pošto nema šefa, onda svi mogu da određuju prema njihovim, prema njihovim proaktivnim zahtjevima. Primer radi, Crvena zvezda i Partizan su odigrali 20. aprila zadnju utakmicu. I umjesto da krenu da nastave da igraju, da se nastave liga ove ABA lige, ABA liga njima pristane da jednostavno oni počnu da se takmiče 10., 14. i 18. Partizan, a Zvezda 12., 16. i 20. To je polufinale, to je neko početak, tako kažemo, play-offa ABA lige. U isto vreme, NBA, koji isto igra polufinale West i East konferencije, oni igraju svaki dan. Svaki drugi dan. Ne svaki dan, izvinjam se. Da, svaki drugi dan. Igraju best of seven, znači 4 pobede svaki drugi dan. Mi svaki 4 dana. Šta želim da kažem? Želim da kažem da taj kalendar takmičenja jednostavno ne poznaje interese reprezentacije. Apsolutno ne. Ja sam kao savezni selektor molio, tražio, kumio da se proba da se makar ta košarkaška liga Srbije završi, ako je to moguće, u nekom prvoj nedelji juna meseca, da bi momci posle naporne sezone koje traje 8 meseci, da tako kažemo, da bi dobili malo daha, odmora, da bi napravio neku regeneraciju, da se pripreme za kvalifikaciju. Da, i za kvalifikaciju. Došao je tamo neki eminentni član kluba na tom sastanku, kad se utvrđivao kalendar, i kaže šta hoće taj Pešić, trener reprezentacije, šta će njemu toliko i toliko termina. Znači, dok miševi kolo vode, dok nema ono ko drži to po svojom kontrolom, a to mora da bude Košarkaški savez Srbije, posle svega ovo što se dešava, definitivno je jasno ko treba da vodi, ko treba da kosi, a ko treba vodu da nosi. Da. Ajde sad, kad već pričamo o ABA ligi, danas se pojavila ova informacija da Savez u Hrvatskoj traži od klubova i da najavljuje izlazak iz ABA lige.
I čuli smo sad različita mišljenja. Predsednik Saveza Rađe je rekao da on to podržava. I oni bi onda igrali, odnosno krenuli ka Evroligi, jel, i usmerili se na ta takmičenja. Aca Petrović, trener, je rekao da je on protiv toga. I sad biće različitih tu glasova. Kako vi gledate na to? Da li je to dobro, nije dobro? Šta bi naši klubovi, ili to pitanje će se otvoriti i ovde kod nas? Pa znate kako, sve zavisi od prioriteta. Opet se vraćamo na prioritete. Ako mi govorimo da je reprezentacija lokomotiva razvija košarku u jednoj državi, onda sigurno da u kompletnom tom sistemu takmičenja, da nazovemo i kalendaru takmičenja, moraju da se znaju prioriteti. Odnosno, ja ne mislim da uvek treba izlaziti u susret na štetu klubova, recimo, jeli, znate kako, popularnost jednog sporta, ja bih rekao i u Srbiji, interes nacije i interes mladih ljudi i navijača u jednoj zemlji u Srbiji raste ako su rezultati Partizana i recimo Crvene zvezde na internacionalnom nivou na visokom nivou. Mi to svi želimo, tako da tu nema apsolutno, to su prioriteti. Da. Ali istovremeno su i prioriteti reprezentacije. Oni se moraju uzimati uvek uz obzir kad se pravi isti set takmičenja i kad se pravi kalendar takmičenja. Nije ni slučajno što to Hrvatska, oni to već nekoliko godina najavljuju izlazak iz ABA lige, jer oni s aspekta rezultata reprezentacije nemaju nikakve rezultate. Vi to znate i to čitava ovaj region zna i Evropa i svi se čude zbog čega tih rezultata nema. Ne popravimo li mi našu situaciju ovde s aspekta naših interesa i tako dalje, to ćemo mi isto da doživimo vrlo brzo. Tako da ne treba uopšte da se čudimo. Mi imamo jednu situaciju u nekoj sledećoj državi, bivšoj Jugoslaviji, a to je Slovenija. Tamo klubovi koji igraju u ABA ligi, recimo CDVita Olimpija, oni moraju da igraju ligu, doduše u drugoj rundi, ali pod kalendaru takmičenja koje određuje Slovenački košarkaški savez. Šta to znači? Šta to znači? To znači da vi igrate utakmicu u nedelju u 8 sati u Mrežicama. Negde. Vi Olimpija. Iako igrate ABA ligu. Ne, oni kažu, pa znam, ali mi u nedelju imamo i ABA ligu. Odložite, ne možete, ovdje su prioriteti. Šta se dešava? Dešava se da se Liga Slovenačka, koju vodi Košarkaški savez, kao i Ligu Hrvatske, koju vodi Košarkaški savez, Liga Slovenije se završava 1. juna. A naša Liga, Košarkaška Liga Srbije, ne zna se kad se završava. I dalje ne zna. To niko ne zna. To apsolutno niko ne zna kad se završava. Šta to znači? To znači, nije slučajno da je Slovenija još uvek aktuelni prvak Evrope. Koliko god mi mislimo da smo mi najbolji na svetu, to nam niko ne može nam to niko oduzeti da mislimo, ali Slovenija je prvak. Slovenija je prvak. Mi nismo otišli na olimpijske igre, a Slovenija igrala polufinale olimpijskih igara. Šta to znači? To znači postoje određeni prioriteti. Ovde, trenutno u Srbiji, prioritet reprezentacije ne postoji. Hvala vam što ste mi pozvali ovako, baš sam u formi. Apsolutno prioritet reprezentacije kad je u pitanju i sistem takmičenja i kad je u pitanju kalendar, on ne postoji. Znači, nigde ne postoji pitanje a šta ćemo sa reprezentacijom. Ali ima izgleda da se to promeni. Pa, Jelina, slušajte. Mislim, tu sada imamo evo, i specifičnu situaciju da imamo i vas vrhunske stručnjake koji ste se vratili. Evo, vi ste preuzeli nacionalni tim. Željko Obradović se vratio u Partizan. Ja. I postoje ljudi koji bi i čije mišljenje bi moralo da se uvažava i sluša. Pa, znate kako? Ja bi baš volio da se to desi. Da na tom sastanku bude gospodin Čović, da bude gospodin Savić, da bude Radonjić, da bude Željko, i da malo diskutujemo o tim stvarima, oni koji su kompetentni da govore kad je u pitanju ne interes samo reprezentativne košarke, nego kad je u pitanju ukupan interes srpske košarke. Znači, to su ljudi koji su moji i ja njihov partner kad je budućnost i kad je sadašnjost srpske košarke. A ne neki tamo polunaučeni predstavnik nekog vrhunskog kluba koji nikad košarku nije igrao, što ne znači da ne može da radi u nekom marketingu i tako dalje, ili da pomaže svoj klub,
hvala Bogu, to je sve lepo, ali čekaj, gospodine, odakle ti dolaziš? Znači, šta želim da kažem? Želim da kažem da postojanje te ABA dva lige, to uopšte nije u interesu srpske košarke. Samo postoji jedan jedini interes. Jedan jedini interes postoji uređenje profesionalne košarkaške lige Srbije. To je jedini interes. Otvaranje mogućnosti našim mladim momcima, našim talentima, da mogu svoj talent da pretvore u kvalitet. Gde? Pa naravno prvo u košarkaškoj ligi Srbije. Toga mi sada nemamo. Vi imate jednu situaciju. Da u Španiji i, kako se zove, i u Španiji, gde sam ja bio neku dugo godina, kao i u Nemačkoj, je privatni kapital u klubovima. Privatni kapital i proizvodnja budžeta kroz merchandising, ticketing program, sponsoring, znači oni sopstvenim aktivnostima i privatni kapital obezbeđuju budžet za njihov razvoj. Šta se kod nas dešava? Pa nijedan klub u državi ovde ne može da egzistira bez lokalnih zajednica i bez sredstava države. I šta je nonsens? Da upravo oni koji ne zarađuju svoje pare, čast naravno izuzecima, imamo i Partizan, imamo i Crvenu zvezdu, koje se bore da kroz ticketing program, različite vrste sponzoriga, uglavnom država im pronalazi i sponzore, što je okej i što je takva je situacija. Šta radimo? Svi se razlikujemo, pa se i u tome razlikujemo. Ali molim vas lepo, gospodo, jel vi određujete, čim vi parama određujete kako će se razvijati košarkaški sport u Srbiji? Da. To ja, pošto vi mene pitate, ja pitam njih. Da, da, da. Zanimljivo mi, pročitao sam jednu vašu izjavu kad ste došli na čelo reprezentacije sada ponovo, nedugo zatim ste izjavili u jednom intervju da ste tražili da vam objasne šta je to kult reprezentacije. Je li uspeo neko da vam objasni? Je li ima toga? Pa znate šta? Posle svega ovoga što pričate, ako to sve ne ide na ruku nacionalnom timu, nacionalnoj košarci. Ja iskreno da vam kažem, trudim se da sa ljudima koji vole košarku i koje vole srpsku košarku i koje žele da srpska košarka ide napred, investiram svakodnevno dovoljno vremena da nešto naučim. Ja nisam baš svaki dan bio u Srbiji, pa bih želeo da se na neki način informišem, razgovaram sa ljudima, razgovaram i sa Savićem, razgovaram i sa predsjednikom našim Danilovićem, razgovaram i sa Bolićem, razgovaram i sa Tarlićom, razgovaram i sa predsjednikom Partizana, razgovaram normalno sa Nebojšom, razgovaram, tražim, otkrivam. Ne želim da mi neko kaže šta sad ti si došao ovde pa nam držiš govore kako mi treba da radimo i tako dalje. Ne, to moja namera nije. Moja namera je da mi probamo da vidimo da li mi možemo stvarno da ovu našu košarku definitivno menjamo. Menjamo u smislu da se prilagođavamo modernim uslovima, savremenim uslovima. Sistem takmičenja. Znači, s aspekta trenerskog posla može bude dobra selekcija, može da bude dobar izbor igrača, može dobar izbor talenta, kao što sam prethodno na vašem prvo pitanje pokušao odgovoriti. Može da bude i primenljiva metodika treninga, ona čuvena, jugoslovenska, srpska, nazovite kako hoćete, po čemu smo mi poznati i tako dalje. Nadam se da još uvijek to traje. Ali, bez adekvatnog sistema takmičenja, primenljivog u određenom momentu na razvoj košarke, nema napretka. Ne postoji napredak, neće biti napretka. Ja mislim da ovakav sistem takmičenja koji mi imamo, da mi moramo to da menjamo. I to je jedini put da ovaj rezervoar, vraćam se na ovo vaše pitanje što kažete, kult. Da. Apsolutno najbolji deo srpske košarke su igrači. Ne ovi koji su samo sa strane, ni ovi momci ovde. Ja sam imao fantastično iskustvo sa Crvenom zvezdom, sa igračima. Kad sam bio trener Zvezde,
Svaki provedeni dan u Pioniru, to je za mene bio eliksir. Svaki dan. Sve što se dešavalo van dvorane, to zaboravim. To sam i zaboravio. E sad vodim ovu reprezentaciju, imali smo prozor u novembru, imali smo prozor u februaru i kažem, to su fantastični momci. Znači, attitude, odnos prema košarci, želja da se napreduje, to je nešto što meni daje, to je nešto što meni daje jedan apsolutni prvo motivač. Ako ja želim da nekoga motivišem, pa i mene neko treba da motiviš. Oni me stvarno motivišu. Tako da, to je najbolji deo, kao kaže u Srbiji. E, ajde da mi sada, svi zajedno, da napravimo šta je najbolje, da što više igrača proizvedemo i za Crvenu zvezdu, naravno, i za Partizan, pa i da Mega igra Evropski kup, pa da i Boras Čačka igra Evropski kup, pa da i FNP igra Evropski kup, pa da se tu, da ostaju naši mladići sa 18, 19, 20 godina, da ostaju ovde, da ne idu u neku Rumuniju, Mađarsku, svaka čast i tako dalje, svaka čast i Rumuniji i Mađarskoj. Naravno, da, ali razumete mi šta želim da kažem. Jasno mi je. Jasno, ili ima odnosa nekog, ako poredite sada, kažete i to jeste tako, oni koji su tu i oni koji igraju za reprezentaciju u tom trenutku su to najbolji koje imamo. Je li ima razlike u odnosu igrača prema reprezentaciji koju ste vodili pre 20 godina i sada? Pa nema, apsolutno nema. Naravno, znate kako, sve se menja, pa se i prioriteti menjaju i mi se menjamo. I naši prioriteti u životu se menjaju na neki način, rekao bih. Ali ljubav prema onome što voliš i ta strast, ona se ne menja, ona uvek ostaje. Znači, ja sam imao u Americi sad kad sam bio sa gospodinom Tarlićem, našim direktorom reprezentacije, mi smo imali fantastične razgovore. Sa svim, sa svima. Sa svim igračima sa kojima sam ja do sada, i sa Micićem, i sa Kalinićem, i sa svim igračima koji su, tako kažem, sa... Prvi razgovor sam obavio sa Teodosićem, išao sam u Bolonju, naš kapiten, da s njim razgovaram i tako dalje. I onda sam njega pitao, evo, to je interesantno. To je interesantno. Kad sam bio prvi put, kad sam u onoj prvoj etapi bio trener, odnosno kad sam postao trener reprezentacije, onda sam otišao za Madrid da razgovaram sa Sašom Đorđevićem, koji je bio kapiten reprezentacije. I ja sad kažem njemu, dobro, kakvi su tvoji planovi, bili ti i dalje igrao za reprezentaciju. Kaže on, koč, dosta je, ne mogu više. Ima povrede i ovo, i ono pitanje da li ću i ovu sezonu u Madridu da izdržim i tako dalje. Daj drugima tamo, daj Jariću, daj Rakočeviću, daj Vujeniću, daj ovima koji dolaze, neka oni igraju i tako dalje. Jasno. Sad sam išao, pitam te dosta često, ovako, dobro, kakvi su planovi karijere, šta je sa reprezentacijom, kako razmišlja reprezentaciju, kaže on, to zavisi od vas. Ako ja trebam, ja sam tu. Hoću da kažem, želja postoji, ali moraju određene stvari, moraju i određene stvari da i u organizacionalnom smislu, oni su apsolutni profesionalci, oni su, vlasnici su, njihovi vlasnici su klubovi. Vlasnici fudbalera su istovremeno u klubovi. Ali šta se dešava u fudbalskoj organizaciji? To malo ljudi zna. Ali ja sam zato tu da to pojasnim. Naravno, da. Razgovaram sa Pixijem i pitam ga kakva je situacija. Tadić, primera radi, iz Ajaksa, je pozvan u reprezentaciju. Treba se pojaviti u nacionalnom centru. Zove trener Ajaksa ili menadžer na Ajaksa i kaže, pa daj, oslobodite njega, nije vam sad to toliko važno i tako dalje. Znači, on moli Pixija da u toj nekoj akciji taj igrač, Tadić ili neki drugi, dobije slobodno. I Pixija kaže, ne mogu da ti izađemo susret. Tadić je sutra u nacionalnom centru u Staroj Pazovi. To je bilo u ona vremena kad sam ja bio trener
reprezentacije te 2001. druge, koje god, pre 20 godina. Znači, sve što smo mi imali, sve su fudbaleri uzeli. Mi sada kad zovnemo, ne možemo da računamo jednog igrača Evropske lige. Tog dana se igra Evropska liga. Mi igramo petak, Zvezda igra petak. Da, pa bila je ta situacija na početku kad ste došli, 24 pozvane igrače, 11 je moglo da bude tu. Tako je. Da. 11 je došli. Da. 8 su bili povređeni. Pa smo ih tu lečili, pa smo ih vraćali, pa date kako i tako dalje. Tako, ne. Naravno, nije ni klubovima lako. Naravno da ne, ja stvarno ne mislim da su klubovi protiv reprezentacije. Ne, to ne mislim. Ali, ajmo da napravimo neke prioritete. Mi smo imali situaciju da je Partizan nama ove godine, svi su igrači došli. Apsolutno svi, sve koje smo zvali. Ajde samo da probamo da objasnimo ljudima, to i stalno je ta priča, svi se naravno pitaju da li ćemo u reprezentaciji gledati i naše najveće NBA zvezde, ali tu postoje neke prepreke za njih. Šta je njima zapravo problem? To je to osiguranje. Famozno da oni imaju osiguranje, ali tako, vi ćete me ispraviti, 28 dana koje NBA liga dozvoljava igračima da provedu. I sada mi dolazimo u tu situaciju da kada se igraju ti prozori, kvalifikacije, da to sve ne pokriva, je li tako, dovoljno dana? Tako je. Postoji takozvani agreement između FIBE i NBA-a, gde igrači ne samo za naše NBA igrače, nego za sve NBA igrače u čitavom svetu, u čitavoj Evropi, da oni mogu da budu na raspolaganju nacionalnim savezima i timovima 28 dana treninga. Šta to znači? To znači da ako je prvenstvo Evrope 1. septembra, minus 28 dana, znači, Bjelica, Bogdanović, Jokić, Pokuševski, Marjanović, koji su kandidati za reprezentaciju, oni mogu da počnu pripreme 4. avgusta. Da. Ali, ako oni istovremeno igraju u prozoru u junu mesecu, koji je traje od 27. do 27. juna do 4. ovoga, kako se zove, jula, to je 8-9 dana, oni više nemaju 28 dana, nego oni imaju 20 dana. Znači, računaju se i dana koje igraju u utakmicu. Tako da, Jokić, Bjelica ili ovi momci ne mogu 4. da počnu, nego mogu da počnu 4. plus 8, to je znači 12. 13. avgusta. Prvenstvo počinje 1. A 26. odnosno 15 dana pred prvenstvo dolaze u reprezentaciju. Ništa, praktično ništa. To su sada, jer za ti 28 dana troškove osiguranja i pravilo snosi FIBA, Međunarodna košarkaška organizacija, i oni po pravilima tom agreementu, sporazumu, oni ne smiju da više od 28 dana budu u treningu sa reprezentacijom. Ne znam, je li jasno? Ali sad postoji, je li tako i mogućnost da oni to rade mimo tog osiguranja, s tim što onda ulaze u ozbiljan problem? Oni ne mogu više od 28 dana. Da, ne postoji mogućnost. A kako onda? Oni ne mogu. Mi, recimo, ako planiramo, primjera radi, ajde sad, lakše za naše navijače i ljubitelje košarke i gledalce da objasnimo, ako mi sad počnemo pripreme, primjera radi, 1. avgusta, dođu svi igrači, dođe Teodosić, dođe, šta ja znam, Jaramaz, dođe Kalinić, dođe Lučić, svi oni dođu na vreme. I mi počinjemo pripreme. Tog dana, ne može da Jokić trenira sa ekipom. On možda trenira, ali individualno, u Somboru. Da mu se nađe neki njegov trener i on ih trenira. Ili Bjelica da trenira na Novom Beogradu sa nekim trenerom koga on ima, ili da mu savez nađe nekoga i tako dalje. Znači, ne sme. Ali ako sada Bjelica igra i kvalifikacije za svetsko prvenstvo od 27. do 4.
jer mu je toliko dozvoljeno da može da bude angažovan za reprezentaciju, on apsolutno tih osam ili devet dana gubi i može da mi treniramo, radimo, borimo se, trčimo i tako dalje, a on dođe tek 4-8 12. ili 13. augusta i priključuje se za to vreme dok mi radimo, on može da trenira u Novom Beogradu sa njegovim individualnim trenerom. A koliko onda problem vama da onda uklopite ekipu? Znate kako, Nemci kažu nema problema, samo rešenja. A ja kažem, nema problema, nego to je neki izazov. Da. U tim problemima da nađeš izazov i da pronađeš rešenja. I sve, naravno, zanima, evo videli smo, Nikola Jokić dva puta nije igrao za reprezentaciju, nismo se kvalifikovali za olimpijske igre, ali, evo, kažete, imali ste dobre razgovore u Americi kad ste tamo bili. Je li imate neku informaciju? On se sad nalazi pred potpisivanjem ja imam sve informacije. Supermax ugovora. Pa ja sam trener reprezentacije. Hoće igrati Nikola Jokić za reprezentaciju? On želi da igra. Ja se nadam da će da igra. Znači, želi da igra. To su dobre vesti. To je isto bilo pitanje. Ja sam njega ovako pitao, kao što vas pitam. I on je rekao da želi. Isto kao što ste Dosića rekao. Kao kaže, ne postavlja se pitanje ko će da li ja želim. Ajde da vidimo kakav je to program, da ja vidim šta ja mogu, šta ne mogu i tako dalje. To je to. Sad ćemo kad, hvala Bogu, da se vrati, da se odmore, da napravimo jedan program, da ponudimo, mi moramo ponudimo jedan program koji će nama omogućiti da mi pobedimo. To je suština. I specifične godine, to ste pomenuli, i puno toga ima, znači samo nedelju dana pred Evropsko prvenstvo je ovaj prozor za kvalifikacija za svetsko. Koliko će to? Ćete morati da menjate tim u tim situacijama? Pa verovatno ćemo morati, znate kako, morat ćemo da se prilagođavamo. Tu nema nikakvih dilema. Jer vi sad postavljate jedno logično pitanje. Ja gde god dođem, prvo me pitaju me za Jokića. Onda ja kažem, pa na Jokića, pa na njega uopšte ne računamo. Onda on kaže, on je tamo kao vidio ovog budale, tako, znaš. Meni to ne smeta kad me pitaju da li Jokić će da igra ili neće da igra. To je već standardno pitanje, ali je mnogo važno da se zna da jedan igrač ne pobeđuje, ali jedan igrač može da rasturi kompletnu grupu. I ja ne kažem da će Jokić rasturiti grupu, jer on je to jedan krasan mladić, vaspitan, posvećen svojoj košarci i tako dalje. Ali je mnogo važno pitanje i drugo, da li će ostali da igraju? Da li će ostali da igraju? I da budu zdravi, naravno. Znate kako? Košarka, kako god mi okrenemo, mi znamo da je to kolektivni sport. Prema tome, niko me ne pita da li će Kalinić da igra. Do sad me niko nije pitao. Pa šta mislite, kako se Kalinić osjeća? Znači, a meni je Kalinić najvažniji igrač reprezentacije. Ja vam sad ovde odmah vam direktno kažem. Meni je Kalinić najvažniji igrač reprezentacije. Kao što mi je bio Gurović. To su meni, kakav Bodiroga, Stojaković, Divac, fantastično. Mislim, šta sad? Ne moram ja sada da pričam o Bogdanoviću ili da pričam o Jokiću i tako dalje. Ali za mene najvažniji Kalinić. On mi drži grupu, on mi drži ekipu. On je svuda na terenu. On je sada napredovao. On je pokazao i te svoje, kako se to kaže, da ga ne hvalimo previše. Pa da ispadne da mu se udvaram. Kao što sam rekao, ja ću se udvarati. Ma ne, ja udvarat ću se. Moj posao da motivišem igrače da znaju gde dolaze i sa kim će da rade. Naravno. Hvala vam na ovom delu razgovora. Pravimo ovde kratku pauzu. Kratka pauza, pa se vraćamo razgovoru u studiju. Ostanite uz 360 stepeni. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije, Svetislav Pešić u 360 stepeni. Gospodine Pešiću, ajde malo samo da prođemo kratko, nećemo
puno vremena da trošimo u Evropskom prvenstvu u septembru. Ali evo, ova grupa u kojoj se mi nalazimo, Češka, Nemačka, Gruzija, Italija, tamo se igra. Završna faza je u Berlinu, koju vi dobro poznajete, bili ste trener u Nemačkoj dugo. Kako vidite ovu našu grupu, Češka, Poljska, Finska? Pa, to bar na papiru ne bi trebalo da bude problem, ali to je na papiru. Znate kako, ja moram da kažem da poštujem to pitanje i naravno nema nikakvih problema da se osvrnemo i to. To je za mene daleka budućnost. Nije plus van perfekat, je prošlost. Kako se kaže, futur daleki. Futur, da. Futur. Kako? Futur neki daleki. Tako da, Evropsko prvenstvo je sigurno jedan novi izazov za ovu generaciju. Za ovu generaciju igrača 94. 95. Od Micića, da kažem Jokića, da kažem Nikole Milutinova, sve te igrače koji su to godišta 94. Dobrića, Malog, ovog našeg iz, kako se zove, iz Zvezde, što je sad u Fenerbahčevu. Tako da, naravno i za Kalinića, naravno i za Lučića, to su jedno, nekako, kao kažem, to evropsko prvenstvo dolazi u nekako pravo vreme za ovu generaciju. I ja sam siguran da će to biti jedna dodatna motivacija i za njih i za sve nas da se dobro pripremimo u kratko vreme, da dobrom organizacijom priprema na neki način kompenziramo nedostatak dana. I ja uvek kažem loša priprema, loši rezultati, ali ajde da se dobro pripremimo, pa očekujem dobre rezultate. Moj fokus je ovo, kao kažem, kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Ne plašim se ničega. Ja samo nas plašim. Svega ovoga što smo do sada pričali. Ne menjamo li se, ne pravimo li bolji pristup, nećemo otići na svetsko prvenstvo. Jer mi ne znamo u novembru s kojom ekipu ćemo da igramo. Mi idemo u drugu rundu, rundu kvalifikacije gde nas čekaju Velika Britanija, Turska i Grčka. Naravno, pošto smo mi pet puta prvaci sveta, ne znam se koliko olimpijski pobednici i evropski prvaci, mi i rezultate iz bivše Jugoslavije uzimamo za naše, a još ni jedan put nismo u novoj zemlji Srbiji nezavisnoj, slobodnoj, da kažemo, osvojili nijednu zlatnu medalju. Tako da, a svi ostaju, svi naši konkurenti već po nekoliko puta su to uradili. Prema tome, mi smo tako mislili i za kvalifikacije za olimpijske igre, samo treba da se pojavimo i onda oni svi skinu gaće i mi završavamo, pobeđujemo. Toga neće biti. Ali ima tog respekta, mislim, protivnika, jer gledaju na sadašnju reprezentaciju Srbije kao na tu trofejnu ekipu, odnosno trofejnu zemlju? Ja mislim da nam ugled pada. Ja mislim da nemamo više taj ugled koji smo imali. To moram da kažem. Iako mi imamo kvalitet, individualni kvalitet i reprezentaciju koja može da ide na najviši plasman. A to što nas više, to što nemamo taj respekt koji smo imali u godinama daleko iza nas, govorimo o reprezentaciji, to je jedna dodatna motivacija za nas. Prema tome, mi imamo kvalitet, treba malo bolje da se organizujemo, da znamo šta želimo i napravit ćemo sigurno uspeh. Ali, kažem, opet se vraćam na ovo svetsko prvenstvo u kvalifikaciji. Tako da mi ne znamo nikad, počinjemo sa pripremom. Da, mislim, to je stvarno neverovatno. Znači, vi ne znate kada će se sad reprezentacija okupiti? Ne znam. Ne znamo, mi ne znamo kada će Košarkaška liga Srbije završiti. To niko ne zna. A kako je to moguće? Pa evo, danas sam bio u Savezu i na stepenicama sreo gospodina Grujina, Aleksandra. On je direktor Košarkaške lige Srbije. I pitam ga i kažem mu da je ABA liga napravila kalendar takmičenja i sad se otprilike zna kad će biti. I on zna kad je. A kad ga pitam za Košarkašku ligu Srbije, bit ćete, kažu, obavešteni. Kao da je on poštar, a ja primam poštu. U sred Savez.
selektor državne reprezentacije i on kaže bit ćete obavešteni. Znači, ne pitao mene kako vi mislite da to rešimo, imate li neki predlog, nego bit ćete obavešteni. I u žurbi je čovek, jer imao danas početak košarkaške lige Srbije, promociju i tako dalje, što je naravno razumljivo. Nadam se da će naći vremena. Da. I nadam se da će ima biti dovoljno vremena. Da, pa ne, malo zvuči, zaista zvuči neverovatno da se to ne zna, a da slede kvalifikacije. Kažite mi kako... I da li u ekipi... Čekam poštu samo. Da pismonoša, onaj golub pismonoša, da mi donese. Da li vam predstavlja, kad ste došli u reprezentaciju, rekli ste da toliko ste osvojili trofeja, vodili ste puno klubova i naravno reprezentaciju koja je ostvarila najbolje rezultate. I je li vam to sada pritisak neki vama predstavlja? Vi ste rekli da je to izazov. A da li vam je to dodatni pritisak jer ljudi sada očekuju, posljednji put smo bili prvaci sveta kada ste vi vodili reprezentaciju? Tako je. Pa, a šta da radim? Pritisak je uvek. Ali je ogromna strast. Ogromna želja. Ogromna želja. I to je nešto što svi ti problemi u kojima mi razgovaramo, to mi je nekakva i motivacija, moram da budem iskren da kažem. Motivacija da i u ovakvoj situaciji kakvu imamo, da napravimo jednu dobru atmosferu, očekujem, ja moram da vam kažem, ja živim od Čovića, Savića, od predsednika Partizana, od Željka, ja od njih živim. Ili reprezentacija. Od Miška Ražnjatovića, od njegovog kluba, koji ima izvanredne mlade momke, i od njega živimo. Oni nam pomažu. Oni su ljudi koji pomažu reprezentaciji. To je definitivno. Ja bih stvarno voleo da ih malo vidim na nekom sastanku. Da ti ljudi koji ulaže i vreme i porodicu i sve ostalo, da malo se sa njima popričamo, da malo mi pričamo gde smo. Da ne dolazim ja ovde kod vas, pa da ja objašnjavam da im se javljam poštom preko N1, nego da svi sednemo zajedno, da dođu i da kažu dobro bre Pešiću, lepo je da si došao, reci šta trebaš. Ajde da vidimo šta mi možemo da uradimo za tebe, za reprezentaciju. Ne za mene, nego za reprezentaciju. Za reprezentaciju, da. To će verovatno vreme doći. Možda su zauzeti sada bili sa svojim i jesu. To je bila i korona i teška jedna situacija i u ovoj godini i jedan pritisak sportskih rezultata. Tako kažem, izgubilo se tu malo i sredstava. Nije moglo da se preko ulaznica da se obezbedi malo bolji uslovi i financijski i tako dalje. To su sve objektivne okolnosti, ali mi moramo da znamo da i reprezentacija postoji. Da, koliko, evo sad kad kažete ne znam da mi dalje, ja opet se vraćam ili nevjerovatno taj podatak, ne znamo kada će se završiti Košarkaška Liga Srbije, jer znamo kada ćemo dobiti neki nacionalni trenažni centar, o tome je bilo priče, akademiju, to je sport koji u ovoj zemlji to zaslužuje da ima. To je jedna novost, pozitivna, naravno, pre neki dan me predsednik Saša Danilović sav ponosan obavestio da je definitivno da u Ministarstvo sporta donelo odluku da se taj trenažni početak, to stvaranja trenažnog centra treba da vrlo brzo, dobili su dokumenti, su apsolvirani, pripremljeni, odluke su donešene i to bi sada trebalo da krene ta, da tako kažem, prva faza tog trenažnog centra košarkaškog, tako kažem, u blizini pionira. Da, tu će se usavršavati igrači i treneri. Tako je, to je nešto što sigurno raduje ne samo Košarkaški savez, nego sve nas koji smo u toj košarci. Hajde da se vratim na reprezentaciju. Ono što sam hteo da vas pitam jeste koliki je to podstrek ili možda problem igračima kada imamo
selektora ili trenera koji je veliko svetsko ime, koji je zvezda i neretko zvezda veća nego igrači u tom klubu. Imamo takvu situaciju sad, na primjer, u Partizanu. Imamo takvu situaciju u reprezentaciji koju vi vodite. Ste pričali sa tome igračima? Kako to funkcioniše? Kako na to odlično, gledu? Odlično. Znate kako, ja sam u nekoj svojoj, tako kažem, karijeri koja traje već tačno 40 godina sam ja trener. Ponekada sam stvarno pomislio da se pobeđuje zato što sam ja trener. Stvarno sam ponekada pomislio, toliko sam dobar, pa zbog toga pobeđujem. Međutim, vremenom sam razumeo i shvatio da trener ne sme nikada bude iznad ekipe. To što mediji stavljaju Željka Obradovića, Pešića i tako dalje iznad ekipe, to ti jednostavno na to nemaš nikakav uticaj. Ali je za trenera važno da on, za trenera je važno da i za njega je važno da on zna da nikad ne sme da bude iznad ekipe. Kao što i igrači sa druge strane trebaju da znaju da je najvažnija persona u životu igrača trener. I ako se tu napravi taj balans da trener zna da nije iznad ekipe, a da igrači znaju da je trener najvažnija osoba u razvoju, ja bih rekao i u vaspitnom i u košarkarskom smislu, da je to trener, i ako se tu napravi taj balans ravnoteža, makar u nekom mom iskustvu se je pokazalo da tu i rezultati su neizostali. Znači, ja moram da kažem, sa reprezentacijom i ranije i tamo sa klubovima gdje sam imao takvu situaciju, mi smo pobeđivali. Tamo gdje toga nije bilo, nije bilo ni pobjeda. Da. Dosta ste, od kako ste preuzeli reprezentaciju, putovali i u Ameriku, i po Evropi, i ovdje, što je isto važno, pratili domaće klubove. Idem sada u Kragujevac da gledam. U subotu je juniorsko prvenstvo Srbije. Kakvi su vam utisci? Idem da ih vidim. To je godište jedno fantastično, 2004-2005. Znači, olimpijske igre su 2024. Znači, to su moći sa 20 godina. 20-21 godina će imati. Znači, oni su kandidati. Ja idem da ih gledam tamo. Igraju polufinale, finale. Neću da ih imenujem. Još je rano, naravno. Već su ih drugi proglasili, tako ne moram. Ja i ne moram da kažem ko je talent, jer su ih drugi već odredili su talenti. Ali dobro, malo se šalim. Otiću malo to da gledam, da vidim taj deo, tu generaciju za koju smatram da i svi pričaju da je budućnost, tako kažem, srpske košarke. A kako, ajde, samo kratko se osvrnemo na nastupe Zvezde i Partizana u evropskim takmičenjima. Partizan je stao gde je stao, ovde u areni je poražen od Burse. Kako vidite njihove nastupe u Evropi? Pa ja moram da kažem da, naravno da je Partizan razočaran, ne samo navijači, nego i svi, i treneri, i klub i tako dalje. Pogotovo sad kako se odvijalo, posle svega, kako se sve odvijalo, Partizan je na neki način mogao jednostavnijim putem da igra finale u areni opet sa 20.000 gledalaca i da stvori neke mogućnosti da već u prvoj godini jednog novog, rekao bih, koncepta se ostvari taj cilj Evropska liga. Ali ja sam to video i ranije i to je moglo da se desi. Partizan je mogao da to uradi. Ali, znate kako, postoji i u svemu postoji određena ABC, odnos ABC. Sve moraju neke stvari da se ipak dese, mora da se stvori neka baza, mora da se stvori neki odnosi da bi došli i vrhunski rezultati. Zato i postoji taj kontinuitet, zato postoji priprema. Što se tiče Crvene zvezde, ja mislim da su oni napravili maksimum. U svakom smislu. U ovoj situaciji u kojoj je Crvena zvezda bila i sa bolestima, i sa povredama. Mislim da su i ove godine, obzirom na mogućnosti koje imaju, da su i nas predstavljali u Evropskoj ligi na dostojan način. Naravno, super bi bilo da su
da oni ovde budu od 19. do 21. na Final Fouru u areni, ali ajde, nadamo se da će se to desiti u budućnosti. Ali mislim da je to u ovom trenutku sa Partizanove strane i sa Crvene zvezde na različite načine jedan maksimum. I evo, nemamo mnogo vremena još do kraja emisije. Hoću da vas pitam da nekako sumiramo sve ovo o čemu smo pričali. Kada je reč o srpskoj košarci, gde vidite te ključne stvari koje bi trebale da se promene? I vas da pitam šta je, po vašem mišljenju, dobro za srpsku košarku? Takmičenja u ABA ligi, regionalnoj ligi, ili da se popravi, da se klubovi igraju domaću ligu, odnosno košarkašku ligu Srbije, da ona bude jača nego što je. Znate kako, ABA liga postoji puno tih godina i sigurno da srpski klubovi su od toga imali koristi, tu nema nikakvih, apsolutno nikakvih dilema. Međutim, ABA liga s aspekta sportskog nekog, ne bi sad, kad je u pitanju biznis, ne bi tu, ne znam, dovoljno nema informacija, ali ABA liga je praktično nezamisliva bez srpskih klubova. Znači, to je apsolutno, to se dešava zadnjih godina. Ja mislim da mi trebamo u ovom olimpijskom ciklusu koji je sada, gde se nalazimo do Pariza, da u tom olimpijskom ciklusu mi sve uradimo da uredimo našu ligu. Znači, našu kvalitetnu ligu Srbije, košarkašku ligu Srbije, da probamo da napravimo, ako je to moguće, ako ne profesionalni, neki poluprofesionalni sistem gde su garantovani ugovori, da probamo da mladim igračima otvorimo pozicije da mogu da igraju, da se neke administrativne mere donesu, gde bi obezbedili da u toj košarkaškoj ligi Srbije, da ta košarkaška liga pre svega služi za mlade igrače i da onda u nekoj sljedećem olimpijskom ciklusu sada pripremimo bazu i da u neko vreme, ako Hrvatska izađe, ako Slovenija izađe, mi nemamo interesa da igramo ABA ligu. Možda u ovom trenutku klubovi to žele zbog prohodnosti, jer ako ne igraš ABA ligu, nemate u Evropskoj ligi ili nemate Evropsku kupu. To je jedan minus. Inače, mi u ovom trenutku košarkašku ligu, ABA ligu, mi iz nekih racionalnih razloga sportskih, ja ne vidim gdje imamo interese, ali u ovom, kažem, u ovom vremenu, u ovom vakumu, u ovom prelaznom periodu, mi trebamo stvaramo uslove da jednog dana, kad za to dođe vreme, imamo apsolutno košarkašku, profesionalnu košarkašku ligu Srbije koja zaslužuje naša košarka u Srbiji. Puno vam hvala, gospodine Pešiću, što ste večeras bili moj sagovornik i puno dobrih rezultata u budućnosti, pa ćemo se, nadam se, vidjeti posle dobrih rezultata ponovo. Hvala. Svetislav Pešić, selektor košarkaške reprezentacije Srbije, večeras u 360 stepeni. Vama hvala što ste nas gledali. Ostanite u N1.